Pozdrav svima ljudi, u ovoj epizodi igrat ćemo Brawl Stars, skupljat ćemo bokseve da dobijemo najnovijeg brawlera Gasa. Ne znam da li ste čuli za njega, ali u ovom videu radimo questove da možemo da sakupimo bokseve za njega da ga dobijemo kada izađe. I evo da pokupim još samo ovo i možemo da krenemo. Evo nas, krenuli smo i možemo sada da idemo. Evo nas, idemo, radimo s bugom, nisam proverio da li imam quest za njega, ali svejedno igrat ćemo. Evo ga tu Spike koji me naravno ubio. I mora to da se desi. Svi opalite like i subscribe, jer to je vama samo jedna sekunda, a meni puno znači. Evo, ide Edgar, ide. Evo, skupili smo dovoljno gemova, sad moramo da bežimo. To je ovaj Edgar, nas mora da beži, a mi da ga branimo od ovih, to je moja taktika uvek. I pobedili smo. To je dobro. Evo, imali smo quest u stvari i malo smo odradili. Ja radim ovaj challenge, ako niste vidjeli. Challenge radim, sad je vreme na bounty i možemo krenuti. Evo ljudi, krećemo. Krenuli smo. Evo nas. Evo je ova Bonnie. Evo, ja ne pucam, ali oni pobeđuju. To se ne pobeđuju, to se za sad imaju više zvezdica, ali ja mislim da ćemo ih pobediti, nekako moramo. Ali i dalje imaju više zvezdica od mene. Aha, ubit ćemo Bula. Aha, a ne, oni i dalje imaju više. Evo Gadget. Bul me ubio. To je malo loše. Evo ljudi, za sad mi pobeđujemo, imamo više zvezdica. I još samo dobijem ovog Bula. Evo ja krećem na Grifa, on beži nekako, ubijam ga, evo ga, ubio sam ga. I sada, evo, pobedili smo, nema to šta. Udim što smo stavili za danas bok, ne mogu se svetim. Ili su opet ovi... To ništa nisam dobio. A da, dobio sam token doublere. Ja sam zbunio. Evo ovo što sam zakupio za boxing video u Brawl Starsu kada trebamo da dobijemo Gasa. I ajmo da odigramo još jednu rundu. Evo, runda je počela. Uzimamo gadget za star power. Ne star power za super, ali nas pobeđuju, kao i uvek na početku. Malo mi koči internet, toga sam se malo plašio dok snimam da mi koči internet, ali... Au, internet mi koči, to je stvarno loše. Da sam ja to imao ultu, a izgubio sam je kad sam poginuo. Idem na robota. On me ubio, ja se javljam za sekundu. Oni vode za sada, moramo da ih pokorimo nekako. Idemo, ja napadam odavde, ali ja sad ću i robo da me napadne odvijek. On će
napadne njih pa će osvojiti, pa će osvojiti nama zvezdice. Evo možemo napadnemo zvezdice. Ne robote nas da juri ove crvene glupane. Evo ne znam da li možete vidjeti koliko ja imam zvezdica. 17. Ovo moramo samo dvoje da ubijemo. Jao, još 7 zvezdica nam hvala da ubijemo. A, nema veze, više sreće drugi put. Ah, izgubili smo sve pokušaje, ali nema veze. Nećemo da kupujemo još. I to je bilo to od ovog videa, ja se nadam da vam se svidao. Ako jeste, ostavite like i subscribe i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!